E ovako, dragi prijatelji, dobroveče. Zahvaljujem eto zato što smo se okupili u ovom broju, da kažem, s obzirom na situaciju. Izuzetna mi je čast da večeras u prostoru Galerije Kulturnog centra Kruševac po drugi put, ja mislim, imamo izložbu Borisa Pavlovića, dakle naš sugrađanin. Inače, Borisa poznajem jer je već izlagao na našim, bio učesnik likovne kolonije Slikamo za KCK, tako da moja koleginica Maja Olić je radila, ja mislim, u prošlosti samostalnu izložbu. I evo, par reči o autoru. Dakle, rođen je 79. u Kruševcu, završio srednju umetničku školu Đorđe Krstić u Nišu, diplomirao je na Fakultetu primenjenih umetnosti i dizajna Beograd, odeljenje u Kragujevcu 2005. Radi u školi kao profesor likovne kulture. Do sada je izlagao 5 puta samostalno i više na grupnim izložbama u Srbiji. Član je Uluka, od 2011. učestvovao na nekoliko likovnih kolonija. Živi i stvara u Kruševcu. I evo sad, Boris ima karakterističan likovni izraz. Ja ću par reči iz kataloga. Dakle, ono što je zanimljivo da je inspirisan impulsima drugih umetnika. Tako da, kaže, slikanje je jače od mene, tera da uradim ono što hoće. To i jeste karakteristično u likovnom izrazu Borisa Pavlovića, koji se izražava, apstraktnim ekspresionizmom. I njegova poetika je koncipirana na kontrastima, u odabiru kolorita i slobodnom tretiranju same površine slike. Autor se opredeljuje za kontrastne elemente, toplo-hladno, svetlo-tamno. Kontrast nagoveštava i ugrađi slike, koristeći oblike i površine koje se prepliću i preklapaju. Prema rečima Borisa, on na svet gleda kroz svoj lični doživljaj, a ponekad interpretira slike koje u stvarnosti nikada nije video. Veoma često je inspirisan slobodom u dečijem stvaralaštvu, pa je potez potpuno oslobođen bilo kakve težnje za građenjem forme. Oslanjajući se na svoj unutrašnji glas, autor stvara predstave originalne i jedinstvene u trenutku. Njegova dela predstavljaju prostor koji funkcioniše po sopstvenim zakonima. Zalazeći u apstrakciju koja prestaje da bude čisto asocijativna, omogućava posmatraču da pronađe da se pronađe na ovom nivou percepcije. I upravo takvim kompozicionalnim rešenjima autor ostavlja posmatraču slobodu kreacije vizije u skladu sa sopstvenim bićem. Umetnost nas može povesti do najdubljih misli, osećanja i blokada, a tek kada slike koje nosimo u sebi izvučemo na površinu, možemo slobodno da koračamo kroz život u svom punom potencijalu. Dakle, Boris nam tu svojom umetnošću, kao i većina umetnika, pomaže da rasvetlimo svoju podsvest i da možda nekakvim asocijativnim rešenjima probudi u nama neke najdublje slike, ja kažem slobodno, možda nešto iz detinjstva što je ključno za naš razvoj. I eto, dakle, umetnost je u ovom slučaju i kao neka vrsta leka, tako da, kao i svaka vrsta umetnosti, jel, ali sada govorimo o slikarstvu. Ja vam se zahvaljujem, sada ću dati reč Borisu. Borise, hvala ti zato što je umetnost tvoja večeras ovde. I mogu reći samo da će postavka biti u prostoru tokom narednog meseca, dakle do kraja novembra, tako da, eto, ukoliko vam se dopada, dođite ponovo da vidite ovu postavku. Borise, izvoli. Hvala. Hoću da kažem, pored ovog divnog Marijinog uvoda i otvaranje izložbe, volio bih da ne preskočim nešto što mi je u glavi, pa sam zato napisao ovde pa bih pročitao. Ono što želim da kažem da su slike pred vama koje su nastale zadnjih par godina predstavljaju moje unutrašnje ja, moju dušu, energiju i promišljanje sveta koji se nalazi oko nas. Imajući u vidu situaciju u kojoj se nalazimo, nije ni čudo da se kulturna dešavanja, naravno, dešavaju mnogo manje nego što bi trebalo, ali ono što je mene dotaklo su prvenstveno crteži i slike
dece sa posebnim potrebama sa kojima radim, koje učim osnovnim likovnim metodama, ali koja su meni dali naznak onome što osjećam u duši. Dakle, ono što nam je u duši, to bi trebalo da izbacimo iz sebe i nanesemo na papiru, kartonu ili platnu. To sam pokušao i ja, bez obzira što imam umetničko zvanje ili znanje, pokušao sam da iskažem ono iskonsko i lično na svojim slikama, kao kad ova deca iskazuju svoje osjećanja. A ova deca su mi dala snage da verujem da ostvarim ono što je u meni i što u meni govori i kliče. Da nas podsete na vreme kad smo mi bili deca, na slobodu izražavanja, bez obzira na kritike oko nas, na potpunu slobodu. Zato je izložba nazvana Napred u detinjstvo. Hvala vam na posti. Dakle, izložba je zvanično otvorena. Borise, sve čestitke. Hvala vam. I evo, u ime Kulturnog centra želim da vas pozovem da 10. novembra propratite izložbu Male forme Uluput, tradicionalna putujuća izložba koja će biti u Legatu Milića od Mačve u 19 sati. Dakle, 10. novembar, to je sreda. Hvala vam. Mikrofon, Višnja, mikrofon, znači, ne mogu ne besa, ali pustite.
Spustite mi mikrofon, molim vas. Meni je vaš šef rekao...